Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games VL, nastavljamo sa Happy Wheels, igrica koja nas je oduševila. Evo, idemo sa dekicom. Deda, šta radiš? Ne pitaj me ništa sine, noge mi se klate, oh yeah. Pozdravi moje drugare na Serbian Games VL, pozdrav za vas, evo mladim rukom, oh yeah. Ajmo krećemo. Deda, spremi se. Za pokoljenje! Oh, ja. Sine, šta uradite od mene? Nema nogu, nema ruku, ali ako sam u invalidskim kolicima... Da li ću uspjeti je preći? Da li je to moje rebro? Ne! Opa! Ne! I dalje sam živ, ja mislim da sam živ. Vrti mi se tartak mali! Aj probamo ponovno. Restart level. Ajmo deda, moramo nekako ovo iz prve. Kreći deda, vidi šta ti piše gore. Go go go. Evo krećem sine. Moja noga. Ima krvi ko u svinci. Pa deda bre, hoćeš proći ovo? Sine, ja mislim da bez nogu ovo ne mogu da prođem. Ajmo, kreći deda, kreći! Samo da mi je glava čitava, koja me muka natera da gazim po svoju nogu. Evo je noga, ne mogu preko svoje noge. Sine, nemoj više da pokušavaš ovo. Mi ne možemo ovo preći. Čuti deda dok ja vozim. Ajmo deda. Deda, proklet bio. Deda! Smiri se deda, ajde malo smiri se pa diramo. Ne mogu da se smirim, ne mogu da se smirim. Kad mi debelo crevo ispalo ovdje. Ajde ja probam još jedno ovo. Ajde probam neku drugu. Da vidimo, ajde ovo. Blade Master Part 1. Ajde sad ćemo vidimo. Aj biramo nekog drugog. Ajmo otac i sin. Šta je obre ovo? Sine, pozdravi dedu. Ćao deda. Ćao deda, kako si? Ajmo sine, vozi. O, prošli smo kroz kuću. Idemo. Ne, sine, pazi. Pazi sine, vidiš da sekira ide. Tata, nemoj samo da gledaš svoje dupe. Pogledaj malo i moje. Sine, tvoje dupe je malo. Smiri se bre! Prošli smo! Juj! Sad čije dupe u većoj nevolji? Jel tvoje ili moje? Vrš! Mi je otpala glava! Ajmo dalje, da vidimo šta ima još. A trebali smo malo više da se zadržimo na jednoj šemi. I kreću opet otac i sin. Tata, kad si kupio ovu biciklu? Juče sine, platio 20 kinti. Kaki bre 20 kinti? Pa bre, platio je 20 kinti od neki ljudi što kradu. Ajmo kreći sine. Ne! Ja, kakav zalet! Joj! Sine, jesi dobro? Tata, jer me ti zezaš? Ti možeš samo od mene da vidiš. Moje noge, oh yeah. Sine, smiri se tu, znači budi dobar. Krećemo! Ne, tata! Tata, majmune, jedan jesi normalan, ne! Sine! Sine moj! Pridrži mi to debelo crevo! Debelo crevo ti u rukama! Ajmo, ajmo mali! Ajmo mali! Nemoj da se raduješ što sam poginuo, bre! Olo! Majmune! Šta me zebaš? Mali! Ajoj! Sine, debelo crevo nam je otpalo. Sine, nema više zezancije, krećemo iz početka. Ajmo tata, sada ga pobedimo. Idemo. Tata, ubacio si 18. brzinu. Oh god! Oh god! God damn it! Može žena? Oh yeah! Što se događa ovo? Ženo, jesi ti spremala ovu salatu? Ne. Ženo,
Šta je bilo s nama sinoć? Jesmo radili šta? Ti si bio mrtav kao klen, seljačino jedna, i da smo radili ne sjećaš se. Pa zato te i pitam, zato što ne znam šta smo radili. Čuti tu i vozi toga penca, ajmo. Šta je bre ovo? Ženo, neće da ide. Pa neće da ide kad si raskanto mašinu. Ne možda idemo ni 30. Išto smo nagazili ženo na pomoranđu. Opa, ženo, prešli smo u drugi nivo. Ženo, drž se za mene i budi sigurna. Pazi ti konju, pazi. Ne, jesam ti rekla da paziš.